nastavno, kad je slikaš. Da. Evo se, evo, snimam sebe. Da mogu ja ovako recimo, sam spremna kad god ti budeš bila spremna. Spremna sam ja uvijek. Može. Za početak kaži mi kako si, kako se osjećaš. Odlično, malo umorno, imam puno posla ovih dana i puno obaveza, ali dobro, snalazim se. Što ja uvijek kažem, najbitnije je da radim ono što volim i super mi je, jesam malo umorna, ali kad vidim publiku, oni me zapravo pokrenu i nije bude mi mnogo lakše. Prosto siješ, da li je donajta ljubav doprinala tome? Pa ja mislim da ja uvek sijam, ali svakako da ima utjecaj ljubav i zaljubljenost u tome, tako da srećna sam, to je sve što ću reći. Ovo je tvoje prvo pojavljivanje od kada su mediji objavili da si u srećnoj ljubavi sa muzičarem Lukom Mobom. Kaži nam, molim te, kako je to izgledalo, uopšte to upoznavanje, ne rekao da ste se upoznali preko Instagrama, su pisivali. Pa tako je, mislim, on se meni javio na Instagram, onda smo se čuli neko vreme, par puta izašli sa zajedničkim društvom i onda je to jednostavno došlo do te veze. Pojavila se neka hemija i ja se nadam da će trajati. Za sad nam je stvarno predivno, ne bih pravila nešto preterano od toga da pričamo o tome. Tek smo mjesec dana zajedno, tako da srećna sam, to je meni najbitnije. Aj, kaži mi čime ti je kupio, ili ima neku žvaku onako? Pa, nema žvaku, ima šarm i jako je dobar i kulturan momak i predivno se ponaša prema meni, što je meni najbitnije, apsolutno od svega i možda i jedina stvar koja mi je bitna da je prema meni dobar i da sam ja srećna. Kažem, juče, sad da li slučajno ili tako se kako namislila, Aleksandra Mladenović je imala nastup ovde. Ona je proživala isto tako jednu tiraniju od strane bivšeg dečka i nakon toga naravno nastavila da peva. Ti si imala jednu jako sličnu situaciju. Pa me zanima gde si našla snage da nastaviš, kako se sada osjećaš i šta bi poručila Aleksandra? Pa iskreno, ja o tome više apsolutno i ne razmišljam, to je neka daleka prošlost, bukvalno za mene. Nije mi čak ni na pameti, tako da sam prošla to i prevazišla onako samo sa sobom. Ali što se tiče Aleksandre, poručujem je samo da bude jaka i svoja i da nastavi dalje kao da se to nikada nije ni desilo. Eto, to je jedino što ću poručiti, a ja sam se njoj privatno javila i pitala kako je, baš iz tog razloga što sam proživjela istu ili sličnu situaciju, tako da smo se nas sve čuli i ona vrlo dobro zna šta ja mislim. Da li imaš neki savjet generalno za žene koje su preživjele nasilje, kako da nastave dalje, gde da nađu snagu? A meni je jako glupo što se uopšte vraćamo ponovo na sve to, ali u suštini samo da se sklone i da budu svoji, to im ne treba u životu, tako da čim primete prvi i mali znak nasilja ili agresivnosti, da odu od te osobe. Kaži mi, molim se, samo još jednu stvar, večera se na koncertu Kaliopi dogodila jedna strašna stvar, da li si možda ispratila umeđu vremena, da li si čula? Ja sam to čula malo pre nego da stignem ovdje od svog PR-a, zaista nisam stigla propratim jer sam se spremala za nastup. Jako mi je žao, otprilike znam šta se desilo, ne znam tačno jer nismo stigli da popričamo, ali zaista mi je jako žao kome god da se to dogodilo, velika tragedija. I za kraj mi samo kaži, da li imaš neki ritual pred nastupe? Pa, u suštini ne. Spremim se, eto, meni je bitno da je sve okej, da pitam ovaj momke iz benda da li su sve namestili kako treba i to je to. Ja sam tu da budem lepo i da lepo pevam, to je to. Hvala ti puno, sve su puno sreće na nastupu. Hvala vama. Ćao. Nije prvo slike, da ću ona da ti kaže moje slike.